I pozdrav sve ljudi da prošli u moj novi klip. Danas ćemo igrati Minecraft, Skywars na Cubecraft. Opet ja mislim da igram Cubecraft. Nesta. Mišlje me i tu na inte. To još ući. Vidi ovo ljudi. Vidi. A bože. A vidite se laga. A sad ono, a sad ovo, a sad hoćeš ono. Pa ne može da ništa. Good. Njami, njami. Kija, kija. Ja sam ljudi kija, kija. Bojim se često ovdje ići. Nemoj sam na tuđi. Pa kakav si ti to buraz? Evo ti burazeru. A šta buraz? Ljudi vidimo se sljedeće partije. A daj što? I ljudi evo nas u novoj partiji na mapi sport. Ne znate šta igra. Neće i tu nema šta desi. Nije šta boj povrata još. Ajde isto. A ja opet uzeo to, a ja? Aj dobro, nek sam uzeo. Najbolje nek me sam neko snajpa, pa da me ja snajpi. Ajde uzet ću sjekiru pa šta bude bude. Ja, ovo sportski je baš moj teren. Što nije futbal sad. Šta me, evo vidite, koliko ja igram sa čankova. Lik me pokazao pa naravno 60. Ja se vedi. Jao! Mogu se mu ne pasta, ali nisam. Tu će ovaj lik. Sašao ćeš. I ljudi, evo nas opet u novoj rundi. Šta si je? Pa nije. Polako, diš. Nećete niko biti. Neko. Ti su nemoći. Malo sutra. Neću paučinu. Ne volim si igrati s paučinom. U bedljacu. Mozak i pojedit vas. Haha. Baš smiješno. Ti samo vidiš. Tako sam. Obućam farmerke. Sviđa mi se. TNT! Hoću ja TNT, ja se malo igrat. Nemam ništa i neću. A znam gdje ima? Pa vi nemate pojma gdje imam čest. Hello, Umbastično je. Nema ga. Umbavelj. Uzeo sam mi ruke. Idemo sa Umbavelj. Pazi, Umbavelj. Ne smijemo si igrati s Umbaveljom, rekao sam ti. Sram te bilo. Mogu smo otrovati. Jer ti hoćeš igrati se s Umbom. Ja sam pravo Umba za to onda. Umbavelj. Napad Republike Srpske na našu dobru borbu. Republika Srpska pobjeđuje. Neka Umbavelj me gađa. Nemoj me gađat! On će biti div. Dead. Kako mogu uprijeti reći ovaj sve? Niko. Reću ja su policija, evo mjesto. Sve. Koji ste me ubili. To je ubijstvo. To ideš na 1000 godina zatvora. Ajde dobro, čekajte, ljudi, došlo. I ljudi, evo nas u novoj rundi. Ajmo. Jel ono Cubecraft igra, ja? Ali sam ja to rekao. Njami, kada Deja kaže njami, nešto znači da je dobro, došla Deji. Oj, glina su. Čuli ne propadnem. Obućemo ovo je slatko, lijepo dijelo.
Čekaj, koji je najbolji. Dobro. Dobro. Upa, znao se koji je najbolji. Zapalite i još ugate. Mama smiješ, ali gledam. Smijem se tak što dođe, tak se ja smijem kak ja vidim. A vidi očest. Umba. Umba! Umba ven! A Umba? Pa ja sam rekao Umba to me spasi. A ne, trebao sam zimu sreći kako što je zima. Ej, šteta. Dobijemo se u sljedeći partiji. I ljudi, evo nas u novoj partiji. Svakog inimo, eto je to. Moj čest. Mjau. Mjau. Jesam ja uknuo jednom. Jao, što osjetim taj mjau. Osjeti se jako mjau. Opa sam mjau. Ne volim te mjau. A sad ga volim. A što? Zašto? Za babino brašno. Pa ja volim babino brašno. Naravno. Idemo mi, u povrće smo mi, najjači smo mi, šta ćemo raditi mi, o mi, šta ti mi, hoćemo li mi, hoćemo li, nećemo li, hoćemo li, čujem da će me neko kilati. Da. Ja znam da će me neko kilati. Lagalo mi. I ljudi, evo nas u novoj partiji. A mi su osvoji preko puta. A ja sam onda bliže vama. Je vam jasno? Pa ona hljeba. Da kažem. Hljeba i... Ja odam da u ovu ovdje sobicu. Vidite ljudi, pomažite. E tako, pomogli ste onako. Neš mi laga. Meni nikad laka nije laga. A, nije laga. Nikad kabjak nije laga. Šta to govoriš? Rekao sam, da te kabjak nikad nije laga. Molim. Ništa na konta. Razumijem. Pa ne razumiješ. Kako ne razumijem? Pa ti ne razumiješ. Ja te mislim s tim utro. I ja. E pa, boga mi, da KMC ide s bobom i hubit. Anjao, ja sam ninja de Young Orange. Anjao, ja sam ninja. Pisam ja najjači ljudi. Spider-Man. Superhero Spider-Man. Umba. Chunga. Umba. Chunga. Ja volim Chunga Lumba. Chunga. Junga bunga. Hoće se tući? Neće. A štipit? Nisam vidio vodili Jančice. Idemo. Bože, lik zaspio, le. Ko da je mrtav. Nemojte se ljudi praviti mrtvi, ja ću vas saznat kad tad i prijavit ću vas sve policiji da se pravite u poć mojoj mrtvi. Doći, ja sam mislim da sam vidio nečije ime. Pa ja sam razbit ovak jedan blokić. Na nešto. Jer razbijaš blokove, gdje si? Aj dođi. A onda si. Ko me tuče? Jaja me tuku. Te nemoj se igrat s